spavno bolit, pa znači ćemo igrati Food Draft. Da izaberemo, ajde ovo ćemo. Ili krenemo. Ko smo ovo dobili? Ajde, ovog ćemo. Koga je ovo? Sve smo slabe. Ovdje. Ko je ovo? Ajde, kone. Što je ovo? Ajde, Messi. Isusa ima. Dobre. U koga smo se? Ne, koga ćemo da uzmemo? Ajde, ovog ćemo. Španski lige. Ko? Ajde, njega ćemo tu. Evo ga Pike. Pike. Ajde, Coleman. Ove ćemo. Evo ga je Subotić. Koga ćemo sad? Ajde ovo. I sad ćemo da počnemo sa zamenama. Sad ćemo sada, ajde ovog ćemo. To nam je rezervni golman. Samo da ga uzmemo da bude ovdje. Ajde, ovog ćemo. Samo trenutak. Ajde, ovog ćemo. Evo ga Rakitić. Rakitić ćemo staviti, ajde ovdje. Slaže se. Koji ćemo sada? Ajde. Njega. Evo ga Toti Modrić. Njega naravno uzimamo i stavit ćemo ga ovdje. Sačekajte. Ovako. Ne znam gdje da ga stavim. Ajde ovdje. Stavimo bi se za Colemanom. Šta ćemo sad? Ajde Pirlo. Je naš. Ajde ovo. Ajde ovog ćemo. Messi. Koji ćemo sada? Evo ga Turan. Što misliš? Njega ćemo staviti... Nećemo njega. Ajde ovdje. Ne. Nek nam to bude ovdje. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog tima. Nadam se da vam se svidio video. Ostavite like, share, subscribe i čao.